Sećam se, volim te godinama u proleće, leto, jesen i zimu. Zaboravljam te onako pomalo blesavo svaki put kad zagrem i, a ti nisi tu. A onda kiša reči. Ali šta će mi reći kada mi nisi ubrao ni cveta, jorgova, ni mirišu? I tako godinama zaboravljam te u proleće, leto, jesen i zimu. Proleće, miriše jorgova. Donesi. Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite kanal Glasa javnosti. Moja današnja gošća, kao što ste imali priliku da vidite, jeste Sanja Mikić. Mlada pravnica, ali u duši pesnikinja koja ponekad piše i prozu, kako ona voli da kaže. Pre nekoliko godina osvojila je drugo mesto u talent showu Pinkove zvezde. Tada je rasplakala ceo žiri, ali i brojne gledaoce. Sa Sanjom danas pričamo šta joj je to takmičenje donelo i u kom smeru je otišla njena karijera, ali i o njenoj novoj knjizi Prigrli me. Sanja, hvala što ste danas sa nama. Hvala vama na pozivu. Ja bih te evo na početku zamolila da pređemo na ti, pošto da mislim da se ti ja se znamo da. odavno, tako da mislim da bi sasvim bilo u redu da budemo na ti. Nadam se da vam to gledaoci neće zameriti. I ja se nadam. Reci mi za početak, takmičenje ti je donelo ogromnu popularnost, ali ti si nakon njega nestala iz javnosti. Da. Zašto? Pa sad, ovako, iskreno, kada sam se upustila u to, ja uopšte nisam očekivala da će to tako biti. Ja sam se prijavila, to je bilo petak uveče, slala sam neke CV-eve silne, ono, i kao izašla mi je reklama u Uglu. Ja sam bila... Rekla sam sebi kao, pa preće me zvati za to, pošto godinama kao želim da pišem. I to mi je palo na pamet, pošto su bili kao svi talenti. Kao, hajde da iskoristim, možda da se ispromovišem. Pa ako me zovu za to, možda mi je to u ovom trenutku kao suđeno. Mislim, zašto se svi hvatamo, ono, kada nam ponese razloga za nešto. I ja sam se prijavila, nisam sad kao planirala da će me izvati. Oni smo odmah sutradan zvali za ponedeljak, kao snimanje u ponedeljak. Ja sam kao rekla, okej, okay, jer to je zapravo bila misija audicije i onda su tu na licu mesta birali šta će se dogoditi, šta ne, i izašla sam. Izabrala sam pesmu, jedinu koju sam znala čitavu od početka do kraja. Mislim, iskreno da sam malo ovako, sad kad se vrati vreme, nisam baš ni sigurna da li bih izabrala tu pesmu, jer je onako dosta lična. Ali ona ostavila bez reči i žiri i publiku. Svi su plakali. Jeste, svi. I bilo je 10 dana u trendingu. Da. Milionski pregledi na YouTube-u su bili. Da, to mi je bilo fascinantno. Ne da nisam očekivala i mislim da mi je to sve jednom bilo previše. Jer koliko god ima ljudi koji su razumeli šta radim, bilo je dosta onih koji nisu razumeli. I onda su tu krenuli takvi komentari. Mislim, nisam se ja navikla sad baš na tu popularnost na mrežama, u smislu da sam znala da se nosim baš sa tim u početku. Jer ljudi nisu znali da razlikuju šta je moja ličnost, šta je pisanje. Pa su svašta sebi dozvoljavali za pravo. Smatrali su da je sve što pišeš vrlo lično. Jeste. I onda su sebi dozvoljavali da me okarakterišu na raznorazne načine. Na kraju sve ide lično, u čemu je problem. U inostranstvu, mislim, imamo pevače koji su napravili karijere na autobiografskim pesmama, Taylor Swift, na primer, mislim, naravno. Hajde da budemo realni. I umjesto da se neke stvari cijene, čini mi se da se to svelo na neki mali reality, gde su oni užasno želili da to budem ja, i gde su se ljudi delili oko toga ko je meni bio u žiriju, da li sam ja ovo, da li... i meni je to zaista bilo previše i žela sam da prođe neko vreme, da vidim ko je tu zbog toga što ja govorim ostao, a ko je zbog toga što sam samo trenutno bila atrakcija, jer bila sam svesna da će to proći. Mislim, nemam sad kao ono 20-ta godina pa da mislim da neke stvari nisu trenutne. I ja sam zaista mislila da kada se završi takmičenje da će to biti još mjesec, dva, da će me ljudi pratiti i nakon toga će se sve vratiti u prvobitno stanje. Međutim, nije. To je nastavilo, ali mi je u tom trenutku prijelo da koliko god mogu onako da zadržim za sebe, da se ne izgubim previše u tome, jer nisam bila spremna za to psihički, zaista nisam. I onda sam bila tu, hvatala sam sebe da možda sam spremna da se previše pravdam, da i to nisam ja. I nisam željela sebi to da dozvolim, željela sam onako da prođe vrijeme, jer ja sam govorila, ja imam 100 ljudi, ali 100 ljudi koji me čitaju, ja sam presrećena. Nisam nikada maštala sad o tim nekim brojkama i na kraju se zaista ispostavilo da su to ljudi koji su ostali tu, da čitaju to, da prate i da razumeju da je to umetnost. A kada si se prijavljivala za takmičenje,
Šta si očekivala, da li si očekivala neke komentare žirija, da li te nečija reakcija iznenadila i da li ti se neko od njih javio posle toga možda da ti ponudi neku poslovnu ponudu? Pa iskreno ja nisam ništa očekivala. Jer su komentari zaista bili fenomenalni, svi su ti predviđali fenomenalnu karijeru, prisutnost u medijima, jer velika je umetnost da se poezija priča na takav način i da izazove toliku količinu emocija. Pa ja kažem, možda, mislim, ja znam da ja lepo pišem, ali ja sebi verujem dok pišem. Ja verujem u sve što napišem. I ja verujem da u nekom možda paralelnom univerzumu je to istina. To je nečija istina sigurno. I da nije moja istina u tom trenutku kada pišem, to je nečija istina. I ja govorim kao istinu. Ja iskreno nisam ništa očekivala. Sam očekivala da ću ja doći, reći to i da će oni meni reći ajde idi kući. I da ja naprosto taj san onako zaboravim. A šta je bio trenutak da ti kažeš aha, ja želim da idem na takmičenje? Pa iskreno u tom trenutku sam nešto baš bila nesrećna. Zato što nikako nisam mogla pronađem posao i to, tako sam bila izdeprimirana kao da mi se nije dalo. Dobim jedan posao kao treba da krenem da radim od ponedjeljka, ja u ponedjeljak odim, ja izvini, moramo da primimo prijateljicu, prijateljice. I to je meni tako bilo frustrirajuće. Ja sam htjela samo da uradim nešto za sebe. Da sebi vratim sebe, da sebi vratim sreću, da kažem mi, ali ti to možeš i kao koliko god vrata da se zatvori, ja ću uvijek da nađem način da otvorim sebi neka vrata. I ako hoću da otvorim, hoću da otvorim sebi vrata u onome što ja najviše volim na svijetu, to je poezija. Jer ja od kad znam za sebe, ja pišem. Od 7. godine imam pesme koje su napisane 2001. godine. Od kad znam za sebe i htjela sam samo da sebi pokažem da ja to mogu. A što se tiče očekivanja, nisam očekivala. Sam očekivala da će mi oni reći, ajde, idi kući, sve je to super, ali nije to... Ali desio se preokret. Preokret. Mislim, ja kažem, ja sam njima zaista zahvalna na podršci koju sam imala tokom takmičenja, jer jeste bila velika. Zaista. I to nikada neću zaboraviti. Sada sam sad čula sa nekim da mi je neko pomogao, nije, niti sam ja to očekivala, niti su oni dužni bili u bilo kom trenutku da to urade. Ali da sam im zahvalna na onome što je bilo tokom takmičenja, jesam. Jer, eto, našli su mi se, jer meni je to bilo sve prečudno. Ja mislim da ja nisam znala kako da se ponašam u trenutku sa time što se događalo, kao ja sam poricala, sam se bila, ok, to se ne dešava, ja ću se praviti da se to ne dešava, neće da me ponese. I bitno mi je što me to nije ponelo. Mislim da mi je to jako bitno. A da li si oduvek želela da budeš pesnikinja? Kakva je Sanja bila kao devojčica? I otkud ti sada u svetu prava? O, čudan je to put bio. Iskreno, kao dete, ja sam uvijek bila čudnjikava. Ne mogu da lažem da kažem da nisam. Nikad neću zaboraviti, bio je treći razred i pisali smo sastave moja komšinica. Ja sam napisala nekoj Nadi koja je preminula, ja sam sred sastava počela da plače, moja učiteljica se potresla, zvala moju mamu da pita ko je to Nada, da li treba psiholog da se uključi u to. Nada je izmišljena, Nada nikad nije postojala. Tako da, ja sam od uvek bila čudno dete. Poeziju pišem od kad znam za sebe. I ljubavne pesme pišem od 7. godine. No, ja ne znam kako, ne znam zašto, ali ja zaista znam samo tako da se izražavam. I šta god da mi se dogodi u životu lepo, ružno, ja to prenesem u tu neku ljubavnu emociju. Mislim, pišem ja i druge stvari. Pišem dosta, pišem čak i pesme koje su onako malo i politički. Ali... Da li će nekada ugledati svjetlost dana? Pa mislim da neće. Kao ne. Ali ljubavne pesme su ono što sam ja. To je moja srž, to je moja bit. Tvoja lična karta. Ono gdje sam ja najsrećnija. Tako da, eto, ponavljam, ja sam im zahvalna na toj podršci tokom takmičenja. Nisam očekivala da će se iko javiti nakon takmičenja, niti je bilo potrebe. Nikada neću zaboraviti na tu podršku koju su mi dali u tom trenutku, tako da se naš kontakt tu i završio. Tvoje pesme u onome ko te sluša budi, čini mi se, najdublje emocije. Da li si skoro imala neki nastup? Poslednji nastup sam imala pred ovu situaciju sa COVID-om. To je bila organizacija Ekonomskog fakulteta u Beogradu, me pozvala u Kombank dvorani. Se odigravao događaj, bilo je previše ljudi, bilo je prelepo. Tako da sam imala tu čast da budem deo toga. To je bio posljednji put jer ovo kako je krenula korona, nažalost u tom trenutku sam izdala knjigu i zaista nisam želela ni da pravim neke poetske večeri, niti išta da nekog ugrozim
jer ne znam baš da li bih dobro znala da se nosim sa tim, da znam da se neko možda to slučajno zarazio, da odnese to kući, svi mi imamo roditelje, staratelje, osobe do kojih nam je stalo i naprosto nisam žela ljude da dovodim u tu situaciju, jer mislim da će biti dana za sve te događaje, za ko želi da me čuje, uvek ima moj Instagram profil, tu izbacujem svoje recitacije, na TikToku izbacujem svoje recitacije, kao da kompenzujem malo taj nedostatak ličnog kontakta u smislu da ja njima uživo recitujem. Znam da je tvoj najveći san bio da objaviš svoju knjigu poezije i znam samo koliko si mi pričala kada smo se poslednji put videle o svemu tome, koliko je tu bilo žara, strasti i ti si u tome uspela. Da. Pre godinu dana La Mambu otišao u ruke čitalaca. Jeste. Jo Bože, sad ćem se ti ja kad smo pijele kafu, baš sam ti ja te pričala, ja samo želim da mi izađe La Mambu, da to bude sve kako treba i... Ja ne znam šta je meni bilo. Ja sam se jednog jutra probudila, znači nikad ne zaboravim. To je bio jun. I ja sam imala tu knjigu već godinama gotovo. Pesme, mislim, koje sam imala... Kada si je napisala? Tu knjigu, mislim, pesme koje su u njoj su pisane od 19. godine do moje 24. 25. Sad, to je, mislim, bilo previše pesama da bi stalo tu knjigu. Ja kažem, verovatno će se nekada dogoditi La Mambu 2 kao nastavak, jer nisam mogla sve pesme da stavim, to je previše pesama. Ja sam tako birala neke za koje me možda vežu neke posebne emocije i slala svoju knjigu izdavačima. I kakva je bila borba za izdavanje knjige? Pa iskreno, ja sam do svoje izdavačke kuće došla na preporuku, jer su mi rekli da su oni otvoreni za mlade ljude, jer malo izdavalaštvo ipak je tu potrebna mala i preporuka, mislim, sad iskreno da govorim, nije to sad ljudi misle, ja pišem lepo, ja pišem dobro, kako god da pišem, da li ljudi misle da pišem dobro ili ne, uvek je potrebno da znate nekog i neko da vas preporuči, jer svi šalju svoje rukopise, tako da sam došla do, mislim, imala sam preporuku za tu izdavačku kuću i onda sam im se javila da vidim da li su raspoloženi, ja sam njima to poslala. Oni su bili prvi kojima sam ja to poslala i oni su prihvatili. Tako da nisam ni išla dalje, iskreno. Naslov je vrlo specifičan. Yes. Šta to zapravo znači? Pa, to me ljudi pitaju, pošto se ja na društvenim mrežama i predstavljam kao La Mambu. Tako si upisana. Da, i taj naziv prve knjige, ja sam od ovog žela da bude La Mambu, meni je La Mambu nadimak od kad znam za sebe. Zato je čudno. Kako si ga dobila? Jo, kad sam bila mala, sam mnogo voljela Čardak ni na nebu, ni na zemlji. I uvek sam to pričala, da ću jednog dana imati svoj svet, koji je taj, kao zamišljala sam ga kao taj Čardak ni na nebu, ni na zemlji, i to je neki moj imaginarni svet, i to je sve lepo. I onda kako sam bila mala, ja sam uvek maštala, pošto mi je te mesec u ribama, ja sam ako malo previše sanjarim, imam veliki problem sa tim. I onda tako sam dala naziv La Mambu, jer sam kao mala strašno voljela suknjice lambada koje su bile. Mm-hmm. Sjećam se, igrala sam se ispred zgrade, onako obučem tu suknjicu i vrtim se kao gledam u nebo. I onda mi je tako nekako došlo to La Mambu. Sad da ti kažem kako je meni konkretno palo na pamet baš La Mambu, ja ne znam. Ali se dogodilo i to me godinama pratilo. I bila sam godinama sanja La Mambu. I kada sam krenula taj svet, mislim, ja zaista pravim razliku između društvenih mreža i realnog života. I insistiram na tome da ljudi znaju da društvene mreže nisu moj život i da svi mi treba da naučimo da su društvene mreže jedno, a realan život drugo. I onda kao La Mambu je moja imaginacija. Društvene mreže su čista imaginacija. I to mi je nekako bilo logično da se i tamo predstavljam kao to, jer niko od nas nije baš to 100% što jeste na mrežama. Naravno. Kad smo se već dotakli tih društvenih mreža, ne mogu da te ne pitam, s obzirom da te prati preko 50.000 ljudi. Tu su naravno komentari podrške, ali tu je i druga strana medalje. Loši komentari. Da. Kako se suočavaš sa njima? Pa prije malo lošije, a sada, evo sad moram nešto priznam, ja ne dozvoljavam da neko pljuje po mom radu. Jako volim konstruktivnu kritiku i kada mi neko obrazloži i kaže gde je sadržinski, nešto nije dobro, šta treba da se nadomesti, to ostavljam. Uvredljive reči ne. Jer društvene mreže su mnogim ljudima dali za pravo da pomešaju slobodu govora i nekulturu. Da pomešaju slobodu govora i nevaspitanje. Da pomešaju slobodu govora i malicioznost. Sloboda govora je jedno, te druge stvari su totalno druga krajnost. Ja naprosto ne dozvoljavam da neko pljuje po nečemu. Mislim da pljuje ne po mom radu,
nego po mojoj ličnosti, da mi neko ostavlja da li sam ja lepa, ružna, glupa, nisam tu ni da budem lepa, nisam tu ni da budem ništa, već samo da govorim svoje reči. I sad kod nas je problem, jer kod nas se kao talenat uzima samo ukoliko si pevač, pevačica, i to je talenat jedin, jer kod nas je to naprosto ustaljeno i godinama to nam je plasirano. I mi naprosto najbolje reagujemo na to, i ti ja volimo muziku, naravno. I to je normalno, kada čuješ nešto odmah reaguješ. Ali ja ne dozvoljavam to, niti dozvoljavam da ljudi leče svoje frustracije putem bilo čega, jer samo želim ljudima da pokažem da jednu prostu stvar, a to nije da to mene pogađa, nego ne možeš... Naravno. Da ideš kroz život i da pljuješ druge ljude. Ali nekako danas, pogotovo među mlađim svijetom, čini se da je online život mnogo bitniji nego stvarnost. Jeste. Da li misliš da je jako teško danas povući liniju između virtualnog i stvarnosti? Jeste. Kako ti u tome uspevaš? Kako ne pređeš granicu? Jer uspeh tvoje prve knjige je... možda i u velikoj meri doprinula tvoja popularnost na Instagramu. Jeste. Ne, ja to ne sporim. Stvarno jeste. Mislim, imam specifičnu... Ja kada pišem na Instagramu, ja znam kakve stvari prolaze. Ja bežem od toga. Obično ljudi vole one tekstove, ona je jaka, kada ona se ne zaboravlja, ona ovo, ona ono. Ne, nismo svi mi uvek jaki. U redu je da ne budemo jaki. Ja sam izabrala da u prvih par godina svog rada se posvetim nekim temama koje su meni bitne, jer sam ja gubila ljude oko sebe zbog toga što nisu znali da se nose s rastancima. Nisu znali da nose te emocije. I meni je to jako teško padalo. Jer čini mi se da danas uopšte ne pričamo koliko je okej da plačeš, koliko je okej da te boli. I to nije trajno stanje. To je period... gdje treba da isplačeš stvari i onda nastaviš ko život dalje. Prikopiš novu snagu. Jeste. I, to jest, i ti nisi slaba ako plačeš. Naravno. I najjači ljudi imaju, ja iskreno, sad, ja za sebe stvarno mislim da sam ja previše jaka osoba. I sada ljudi mene doživljavaju kao nekog koji je krhko, onako lako lomljiv, ja uopšte nisam takva osoba. Ja sam generalno jako velika borkinja. Ja sebe tako doživljavam jer znam kroz šta sam se prolazila u svom životu. I nisam ni ja neko ko je negativan, ti me znaš, ja sam uvek nasmejana. Ali ja želim ljudima da pokažem, to je taj deo između četiri zida koji nema potrebe nekad ni da bude između četiri zida. Ne, nisi ti jadan ako plačeš, ne, nisi jadan ako ne znaš da se nosiš sa nekim negativnim emocijama. Na kraju krajeva, tu su psiholozi, svi treba da pričamo o tome. Ne, nismo svi super srećni, nasmejani, nismo svi uvek prelepi. Ja nekad volim da snimam kad nisam našminkana onako, kad mi je lice u kaosu. Jer želim ljudima da pokažemo da smo to sve mi. I baš sam se zato povukla kada si me pitala zašto sam se povukla nakon onog buma, je kao trebalo je to da iskoristim i sve. Čini mi se da sam mogla ovako da pređem to da ne znam gde je granica i da se izgubim. Nemam ja sad pa kao 20 godina pa da mogu sebi i da dozvolim da se gubim, jer to je u tim godinama normalno. Mislim, ok, gubimo se i ovako u mnogim stvarima, naravno. Ali nisam sebi želela da dozvolim da sebe baziram na lajkovima, na viđenjima, na pratiocima. Ne, ja sam zaista svakome njih prezahvalna što je tu. I zbog toga, ja mnogo pričam i tako skrenem s teme na temu, ali zbog toga i volim da pišem takve tekstove. Ja izbjegavam te kraće forme koje su možda popularnije na mrežama, jedna rečenica. Da, da se lakše deli, da to jeste, bude što veća da to gledanost. Naravno, ja to izbjegavam, jer meni mnogo više znači, mene toliko čita, kada su ljudi kupovali knjige, ja sam se iznenadila, 50% knjiga koje su kupnije su ljudi koji me uopšte ne prate. To su ljudi koji su tu. I meni nije bitno da li me pratiš ili ne, meni je bitno da me čitaš i da uživaš. Da podržavaju tvoj rad. Ja razumem da neko možda nije ni u prilici da kupi knjigu, jer naravno mlađe, pogotovo te neka mlađa populacija, njima je to možda i mnogo da izvuku iz svog džeparca, ali meni je bitno da oni uživaju u tome. Meni je bitno da svako ko pročita, da uživa u tome, da ima priču, da nema rečenicu, da ne budu to neki onako baš već viđeni tekstovi. Ne volim to.
Ne kažem da su oni loši, taman posla, ljudi divno pišu, ja svakoga ko piše izuzetno cenim, ne mislim da sam ni bolja ni lošija od bilo koga, svi se mi borimo na svoj način i svi smo mi sjajni na svoj način, zaista svakoga poštujem ko se bori za svoje snove, ali ja sam nekako izabrala ovakav put. Kad smo već kod uspeha prve knjige, ona je bila najprodavanija knjiga poezije u prethodnoj godini. Da, jedna od najprodavanijih. Mm-hmm. To mi je bilo baš iznenađenje. To, da li si mogla to i da zamisliš? Ne, ja to nisam ni znala. I onda sam, bila sam gost na nekom podcastu i pričali smo o tome, smo pričali o tiražima i smo rekli, pa kao da li si ti svesna da si ti možda u top 3, top 4 najprodavanije pesnikinje u prošloj godini? Sam, ja? Pa da, kao brojke to govore. Ja sam ja stala, pa hvala, kao čime sam ja to zaslužila? Meni je sve to nerealno i sve mi je to prelepo. Jer mi je neverovatno da ljudi i danas, znači ljudi toliko vole Lambambu, toliko se poistovećuju sa tim. Približi nam je malo. Lambambu je zapravo skup svih tih pesama o toj nekoj prvoj ljubavi, o tim emocijama. Jer ja tvrdim da kada neko... Je ona autobiografska? Pa ja kažem, ja volim da kažem da nisu autobiografske moje pesme, ali svaka sadrži neki lični element. Ali imaju element. Uvek, ili je neko moje sećanje koje sam iskoristila za nešto. Naprimjer, pesma koja je bila jedna od nastupa u finalu, Upropastio si me za sve muškarce, i ona kada smo igrali po kiši bosi, kao kada on drži njene sandale u ruci, meni to je primjer kada sam bila srednja škola, moj najbolji drug i ja smo se vraćali iz grada, krenuo je pljusak, me onako kao nismo imali za taksi jer smo sve pare potrošili u gradu, posle te generacije. I onda me on kao pratio do zgrade, ja nisam mogla da hodam u tim sandalama jer je bilo leto. I on je izao, ja sam nosila njegove patike, on je onako bos i držao moje sandale u ruci, kao trčali smo do moje zgrade da ne idem sama noću, tako da mi je to jedno od najlepših sećanja u životu. Onda sam ga ja samo tako negde, onako, da bude ubačeno. Čisto da ga ne zaboravim. Inspiraciju definitivno nalaziš svuda. Svuda. I uvek kažem da sam možda ljudima zvuči narcisoidno, ali najviše pronalazim u sebi. U tome kako ja doživljavam stvari, pronalazim u ljudima na autobuskim stanicama. Vidim neki par i dajem im priču. Pronalazim u ljudima koji sede pored mene u autobusu. Ako pijem, mnogo volim da pijem kavu sama. To mi je užitak. Sređuješ misli. To mi je užitak najveći. I u svemu, bukvalno mogu da gledam onako kafu i kao, aha, znači, neko sada pije kafu i obrće šolju, nekome je želja, ona klinački, mislim, kako devojčica nekada su. Mislim, moja generacija to rada, sam ne znam da li to ljudi rade. Mi smo kao bile, išle smo kod drugarice, kao bodemo želje, da, bodemo da. Parove, užas. Ali dobro, slatko je to. I onda kao, aha, hajde da napišem, kao, tražim te u talogu kafe, kao, tražim razlog da si ti oko mene. Da, hajmo, idemo svuda. I tako funkcionišem. Koju si pesmu najbrže napisala? Koliko ti trebalo vremena? Generalno ja mnogo brzo pišem svoje pesme. Nisam neko ko ih piše više dana. Ja ih pišem u naletima. Ili je napišem za 10 minuta ili je ne napišem. Zato što ja ih korigujem naknadno, u smislu izbacim višak reči, možda neku reč, jer imam svoje poštapalice i onda ih često proživam kroz pesme i naravno da ih izbacujem, mislim, suvišno bi bilo, ja često pričam okej. Okay. To mi je jezivo kada vidim koliko sam puta u stanju da napišem okej. Okay. Znači, to je pregrozno. I onda to naravno malo izmenim, ali ovako kao pesmu napišem tako za 10-15 minuta. Kada mi dođe, kada mi ne dođe, mogu da gledam godinu dana u papir, ja neću jedno slovo napisati, bukvalno jedno slovo. Tako da ne forsiram sebe. Sada je već Put do srca čitalaca pronašla i tvoja druga knjiga Prigrli me. Jeste. Šta kroz nju poručuješ njima? Mi je prosto žao što one nisu danas ovde sa nama. Desila se jedna simpatična situacija. Jeste. Moram da vam ispričam, nadam se da će vama da bude simpatično. Kada sam dolazila, išla sam autobusom, gradskim prevozom do tebe, do vašeg studija. I kako bio zaustavljen je bio saobraćaj od železničke stanice, vozač je otvorio vrata da izađemo iz autobusa i knjige su ostale na sedištu. Nekome smo ulepšali da. Jeste, ja kažem, to je znak da su nekome bile potrebnije, tako da kogod da je pronašao te knjige za Ivanu, eto. Nadamo se da uživa. Da. To je najbitnije. Neka se seti nas kad ih čita. Jeste, ništa drugo. Ti ćeš svakako dobiti svoje knjige. Hvala ti puno. Hvala te. Tako da, šta poručuješ njome čitaoci? Generalno, tu knjigu sam pisala sam je posljednjih, u ovom periodu već godinu i po dana, mislim, ona je bila napisana već negde u junu je završen rad na njoj.
Žela sam da napišem nešto novo. Ja stvarno imam dosta knjiga, s obzirom da pišem 20 godina. Onih knjiga... Koliko? Jo, ima ih 20 i nešto. I to su sve one, mislim, ja kažem, nisu sve ni za baš da ugledaju svetlost dana. Imam neke faze. Nešto i za privatnu arhivu. To treba za uvijek dostane. Imala sam, to sam izbacila, baš bilo na mrežama, kao ima jedna pesma koja ima jedan razlog zbog kojeg si mi odvratan, jadan i gadan. I kao ja čitam ono, ja se smejem, ali to je tako u nekom onom žaru napisanog, vjerovatno kad mi je neko baš onako ogadio sve. Tako da to su neke slatke stvari. Onda sam željela da stvorim nešto što sam ja danas. I baš zbog toga što sam ti pričala, sam u nekom trenutku možda činila, mislim, sam počela da se gubim u svemu tome. Sam počela, jako je, nikad u životu me nije zanimalo tuđe mišljenje, ni za šta, uvek sam pratila sebe, kad je možda počelo da utiče na mene tuđe mišljenje. I zato sam se i povukla, jer nisam žela uopšte da ugrozim sebe i svoje snove, da ja se vodim... Kada izgubiš sebe, ti si sve izgubio, jer tu gubiš iskrenost i tu gubiš se. Ja koliko treba da se dodvoravam svojim čitaocima, to nije dobro. U smislu... Ili da se oni dodvoravaju meni. Ne, gubi se iskrenost, srž se. Ja kažem, ja zaista imam sreću da imam divne čitaoci i da znam da sutra napišem najgoru knjigu na svetu, da će oni reći, Sanja, ovo je loše, ali mi verujemo ovo u tebe. Ovo nije toliko dobro. Da, ali mi verujemo i mnogo su, oni su predivni. Naprimjer, kada nešto napišem i oni, jao, Sanja, volili bismo više ovoga u knjizi ili pročitaj knjigu. Jao, ove pesme super, malo više u sljedećoj zbirci ovakvih pesama. Divni su. Slušaš sugestije? Da, naravno. Naravno slušam sugestije zato što je meni, to je povratna reakcija najbitnija na svijetu. I zaista se trudim da sa njima imam mnogo lep odnos, jer to je ono što društvene mreže sada dozvoljavaju, da možemo direktno da imamo kontakt sa ljudima, da ih osluškujemo, u smislu ne da se ja sad podređujem njihovim željama i tome, da se ja sad kao menjam, već kao da zapitam sebe, stani, tu možeš da napreduješ, sjajno, hajde da napreduješ, radi na tome, to ti fali, radi na tome, da li si to ti, ukoliko nisam, neću po svaku cijenu to da unosim. Ali volim da pričam sa njima i divni su, ja kažem, ne znam čime sam ih zaslužila i zato sam baš i prigrlim, htjela da im poklonim, jer tom knjigom sam, zato sam izabrala i da budu sive korice, jer ja to poseban sam... Poseban je dizajn. Jeste. Knjiga je siva i linije su bele, sad iz kog razloga. Ta knjiga zapravo govori o strahovima. I sad, kao neko ko ima... Pitanje je ljubavna priča. Jeste, ljubavna priča između Sanje i Akija. Zašto baš Sanja ime? Ja kažem, ne znam da pišem sa nekim drugim imenom, jer ja moram da verujem sebi dok pišem, moram, ubacujem sličnosti sa sobom, tražim sebi tu žicu, tu strast kada pišem, tako najbolje pronalazim. Verovatno će u nekom narednom periodu u životu nešto drugo da me ponese. U tom periodu kada sam stvarala, zaista sam se poistovetila sa tim, jer zbog tih strahova životnih, jer uhvatila sam sebe onako kako godine prolaze da imam i ja te kao životne strahove, da li ću uspeti ovo, da li ću uspeti ono, da li ću sebi moći da obezbedim egzistenciju, da li ću moći da ostvarim svoje snove, pa te traume koje svako od nas vuče kroz život, u smislu šta nam se dešavalo u okruženju u kom smo odrastali. Kakve si ti traume imala? Pa mislim traume, sad to je možda malo teška reč, ali ja kažem, svako od nas ima neke svoje. Naprimjer, ja sam 99. sa porodicom došla sa Kosova i Metohije i ja kažem, meni je to obeležilo detinjstvo, jer... Bukvalno kreće život iz početka. Da, i bilo sam... U novoj sredini, novim ljudima. To je bilo katastrofa, bukvalno katastrofa i to mi je možda onako najteži period za te godine. Bio sam imala 6-7 godina, to su baš moje prva sećanja, su rat, podrum... Mislim, neću pričam o tim glupim, mislim, nisu glupe stvari. Ne, daleko bilo da su glupe, to je život i to se dešavalo. I svašta smo videli. Mislim, ja dolazim iz Peći i Metohija je posebno nastradala, Metohija je etnički očišćena, skroz. Tako da, teško mi je palo to. Zaista mi je teško palo. Jako sam se loše uklopila u novo okruženje, jer imala sam, na primjer, velike... problem u smislu zbog trauma, sećam se, opadala mi je kosa, nisam mogla da spavam. Velikog stresa. Da, ja godinama nakon toga nisam mogla spavam, ja sam samo sanjala avione, bombe, to je bilo jezivo. I naravno da je ostavilo posljedice to na mene i naravno da još malo nisu ljudi ni razumeli neke stvari, to je sve, možda sam ja na trenutke bila previše povučena, možda sam na trenutke bila previše željna ljudi, pa kao hajde da pričam previše sa tom, pa sam možda bila prenapadna.
Tako da, naravno, ja ne bežim od toga. Svi mi imamo neke svoje traume. Gledala sam svoje roditelje kako se nakon toga bore. Mislim, kako se trude nas tri. Za egzistenciju, bukvalno. Nas tri, to je bilo jezivo, dođete iz nečega. Mi smo zaista, ja kažem, ljudima je to čudno, to je stvarno istina. Mi smo zaista uzeli samo kesu sa dokumentima. Ja znači, sećam, uzela sam rane sa svojim lutkama i moja lutka s kojom sam spavala je ostala u krevet. Ja sam toliko plakala, mama je rekla, pošto su oni svi mislili da će to biti možda 2-3 mjeseca pa ćemo se vratiti, ali vratit ćeš se kao čekat ćete Alisa tu. I baš u knjizi Prigrli me, u prvoj pesmi je spomenuta Alisa. Ti si zapravo tad prigrlila nov život. Jeste. I nekako kroz život tako kako se sve menjalo, imala sam tako neke situacije i uvek sam, učila sam da živim sa tim, tim okolnostima. I zato ja kažem, ljudi, koliko god je mislila da sam ja sad krhka, ja zaista nisam krhka. I nisam kao sad tu, u životu nisam, da neko kaže patetično, ne, nisam ni najmanje. Ne volim da kukam nad svojom sudbinom, da li mi je teško, ne, naravno, super. Danas je teško, sutra će biti sjajno. Verujem u nove trenutke, verujem u sutra, verujem u noć, verujem u jutro. Sve je to život. Sve je to život. I kad sam pisala Prigrli me, Sanja je neko koji je izašao iz veze gdje je bila psihički i fizički zlostavljena, Aki je neko koji je odrastao u svojoj porodici koja je imala svoje probleme. I na njihove ličnosti su se naravno odrazile te stvari, jer mi ako odrastamo u okruženju gdje su stalno svađi i problemi, naš primarni instinkt, možda je nekada i da odreagujemo preburno, neke stvari su nam okidači, kao što su njoj, tako su i njemu. Ona je imala neke svoje strahove, bila je povučena, pa previše eksplozivna. To je taj deo gdje sam ja sebe možda pronašla, samo za neke druge stvari, zaista nisam imala takvu situaciju. Ja sam samo žela tom Kingom da poručim da treba da prigrlimo sebe, kao sve što jesmo, i posljednje dve pesme su Prigrli me i Prigrli se. I posveta koju volim da pišem u stukinju ste Prigrli se. Jer mi svi, primarni instinkt nam je Prigrli me, kao dete kada širi ruke. Onako, kao budi mi tu. A zari treba mi sami sebe i da zagrlimo i da potapšemo po ramenu. U njoj ima malo astrologije i nekih mitova. Ima. Kako si došla na ideju to da ubaciš? Pa, ja, pošto sam se tokom fakulteta, studija, bavila sam se govorništvom i bila sam jako uspešna u tome. I uvek kada sam radila besede, uvek su bile tu neki mitovi prožeti. Volim simboliku, volim mitove, volim astrologiju. Astrologiju sam izučavala sama kad sam bila u srednjoj školi, visela sam po biblioteci, znači čitala sam sve moguće knjige o tome. Ne znam iz kog razloga, privuklo me to. Ima ta pesma Škorpija još uvijek Juri Oriona. Mislim, ja sam Škorpija u horoskopu. I sad Škorpija i Orion su na 180 stepeni, dakle oni se nikada neće uhvatiti. I to je sazvežđe. I postoji legenda iza toga da su oni, da je to zapravo prokletstvo da se oni nikada ne pronađu. I ima, na primjer, to sam iskoristila, dosta sam iskoristila stvari koje sam ja, na primjer, njoj je mjesec u ribama, zbog čega je to bitno, jer kao to su sanjari, to su poetske duše, jer je ona pesnikinja. Tako da, ima dosta sličnosti sa mnom, a previše razlika. To je neka Sanja iz nekog paralelnog univerzuma, Aki je devica, onako malo racionalniji, on potiče iz nekog drugog okruženja, Sanja je, na primjer, dosta i onako malo usmerena, više duhovno, okrenuta ka veri, on je malo onako racionalniji tip. Tako da sve sam to nekako želela da uklopim, da svi shvatimo kako situacije koje su nam se dogodile u životu neke negativne, da nas ne određuju nas, ali moramo da radimo na tome. Da je sasvim u redu i kada imamo raspravu sa partnerom, ali da agresija nikad nije rješenje. Da posesivnost prevelika nije rješenje. To su sve neki dublji problemi. I hajde da vidimo šta je problem. Ja razumem zaista da ljudi neki ne mogu ni da priušte terapeute, ali postoje savjetovališta razna i zaista verujem u to da sve može da se prevaziđe i sve je proces i svima nama treba vremena i zato i leptir na zadnjoj korici jer leptiru treba vremena, on je proučauren i onda izađe raširik, to je nov život. Tako da ima tu zaista dosta simbolike i ništa nije slučajno u knjizi. Mitovi? Mitovi, pa eto navela sam ti na primjer taj za Škorpiju i za Oriona. Ima još dosta nekih onako. Ja kažem, to sad ovako kada kažem djelo je previše, ne nije. Pesma svaka na izgled kada pročitaš, djelo je
kao da nema toga. I onda ali kad se malo zamisliš... Jeste. Ima simbolike u brojevima, u cvetovima, kao i u prvoj knjizi. Ja mnogo volim simboliku. U prvoj knjizi, na primjer, imala sam suncokret. Zašto suncokret? Suncokret se okreće suncu, ali suncokret kada nema sunca se okreću jedni ka drugima. Tako da ima... Dobre smernice smo dali čitaocima, da pažljivo čitaju. Pažljivo, zašto je neko sivi kap, ja kao papagaj ponavljam. Ali tako neke sitnice su mnogo bitne, zašto ona nosi bele košulje, jer njoj je to što se dogodilo i bjeloj boje čistoti, njoj je potrebno da ona sebi kaže, ali ja, to nije do mene, nije to moja krivica, ja sam, ti me nisi ni uprljao kako ljudi to, nažalost, često žrtve nasilja i doživljavaju, ne, nije to moja greška, nije to moj greh, nije to moj teret, ja idem dalje oslobođena, tako da ima više simbolika, ona ide slobodna, polako, skida sloj kože, dok ne dođe do sebe, dok ne postane opet leptir. Izvoli. A jel imaš ti neku svoju omiljenu pesmu? U novoj knjizi? Ja imam ih više. Generalno? Imam. Imam, zaista. Evo, u prvoj knjizi volim Suncokret. Tu pesmu obožavam. Jer ima kao, jedan kaže, godine lete tako brzo dete, ja više... Kao, godine lete tako brzo lete, ja više nisam dete. Kao teško mi je da prihvatim to da sam odrasla bez tebe. Jer kao, to su neke stvari koje mogu na više načina da se tumače. Da li je ljubavno ili ovako. I ta pesma mi je, uvek mi je teška. I imam i u drugoj zbirci par pesama. Onako, primjerima, jedna se zove Gađenje na vazduh. Interesantan naslov. Da. Naslovi su uvek takvi, volim takve naslove. I ona u toj pesmi govori kao da je greh, ta krv moja koja se slivala, dusana iz nosa i tako, baš je teška pesma. I ja tu pesmu kad sam pisala sam preplakala. Meni je to toliko teško palo, ja tu knjigu kada čitam, ja to ja mislim kad se pomene tvoje ime da je asocijacija ljudima emocija. Ja kažem, meni je to čudno, mislim, ja sam stvarno ovako emotivna osoba, to... Meni su emocije srž svega. Meni je ljubav pokretač svega. I meni se čini da smo danas... Ljudima je, na primjer, ja kažem, nemam ništa ni protiv golotinje, u smislu golotinje, mislim, to kada zna... Akt je umetnost. A neke druge stvari već malo prelaze granicu. I ljudima je sada... Ja kažem, ja zaista nikad nikog ne osuđujem. I svako treba da radi ono u čemu je srećan i ko sam ja da druge komentarišem. Ali ljudi su prihvatili i tako neke stvari na prvi pogled, ali se gade na emocije. Gadljivi su, njima je patetično nešto, mislim da smo zaboravili što znači patetika. Malo treba ljudi da, kada koriste taj naziv, malo da proguglaju prvo patetika, ono što tebi patetično, meni nije, što meni patetično, tebi nije. I nekako empatija se izgubila totalno među ljudima, tako da verovatno je to povezano jedno s drugim. Ja tvrdim da su nas društvene mreže unazadile. Da. To je, meni je to toliko tužno, jer... Nije bitno šta se dešava uživo, bitno je šta je na Instagramu. Jasno, to je ono kad smo malo prepričale, da je emocija i kada ljudi kažu, kao ja pišem životno i uvek kada je neko pročitao te, mislim, neki ljudi koji se time bave, kada su čitali, uvek su rekli životno, jer to je previše životnih simbola. Na prvi pogled to delo je kao samo ljubav, ne. To je svašta prožeto. I gadljivi smo na emocije, a kada čovjek ogugla na emocije, da onako malo i zaboravi na sebe. Jer moramo da mislim budemo... Mislim da je to najgora moguća najgora opcija. Ti moraš sebe da osjetiš. Mislim, ne moraš ružno reći moraš, ali treba da osjetiš sebe. Treba da ne zaboraviš na taj svet. To predgovor sam napisala u prvoj knjizi ja. I taj svijet u nama je toliko bitan. Ja kada kažem, kada mi ljudi kažu da li je kao neki dečko bio inspiracija, ne može on da, mislim, inspiracija u meni, to je između mene i mene. Jer mi kada nekog volimo, kada to sve prođe, lako ti raskrstiš sa osobom, ali to u tebi. Ali sa sobom i sa onim u tebi. Taj svijet u nama je toliko bitan i toliko moramo da se trudimo, mislim moramo, meni je to, treba da se trudimo, a mada i moramo. Da se trudimo da održimo taj duh, da budemo živi iznutra. Bol je normalna, ne naravno da se živi u konstantnom bolu, jer to znači ipak da nam malo i treba pomoć. I to je sasvim u redu. I kada nam treba pomoć, treba da je tražimo. Da. Ali čini mi se da toliko smo
zapostavili emocije da ljudi kada ih nešto boli, misle da boli samo njih. Jer niko više ne priča o tome, jer se to tumači kao da si jadan. Ne, ti si čovek. I kao čovek ćeš biti 100 puta i na vrhu i na dnu i 100 puta ćeš se smijeti u istom danu i plakati. To je da što kažem, najgori dan ima lep trenutak i ja mislim da je meni jedan od blagoslova najveći koji mi je dat u životu, ja sad uvek znam da pronađem da je lep trenutak. Mnogo volim nebo, volim sunce, volim oblake, volim da im dajem oblike. Baš je u drugoj knjizi napisala sam tu pesmu Svirka na putu i vraćala sam se, išla sam iz Beograda autobusom za Kragujevac i oblaci su mi sami pričali priču. I tako je napisana ta pesma. I tu govori, ima i oblaka. Tako da, zaboravili smo na emocije. Meni je mnogo žao zbog toga. Ali mislim da ima nade. Stvarno mislim da ima nade. Nada je najbitnija u svemu, definitivno. A kako ti odmaraš od pisanja? Šta ti voliš da čitaš? Imaš li nekog omiljenog pisca, pesnika? Sada, ja kažem, ja se uvijek vraćam Rakiću. Milan Rakić, moja sestra je završila srpski jezik i književnost. I ona to, kada je bila na studijama, donela je onako hrpu knjiga i među njima je bila Rakićeva. Ja sam tada bila 8. razred, zbirka poezije. I meni je ta zbirka poezije moje štivo za beg od sveta. Ja Rakića volim, Dalida je moja omiljena pesma. I onda kada kaže caru i koji uvo, kao caru i kao i uvek moćno dete s rasvetalim ružama u kosi. Ja sam vam zamišljala da sam ja ta kao s rasvetalim ružama u kosi jer imam kao talase. Ja sam ta despotica. Tako da, Rakić je meni beg od svega. Volim da čitam i prozu, zaista volim, ali meni je poezija beg, volim. Pišeš i prozu? Pišem prozu, ali pišem crtice kao te kratke priče. Mm-hmm. Pišem prozu i, na primjer, imam leti, pišem poeziju, zimi pišem prozu. Eto. To mi je tako nekako me radi. Mislim, imam takvu emociju, osjećam. Volim da pišem prozu, iako mislim da sam ja pesnikinja, ali nekada to što stvorim prozno mene iznenadi. Moram da priznam da mi nekad bude kao, wow, kako si ovo napisala. Da očekujemo sljedeću knjigu u nekom tom stilu. Da, sljedeća da. Jer malo ljudi da se užele poezije, ne volim nešto ni previše da eksponiram, ni da insistiram na nečemu. Kažem i na mrežama, ja objavljam recitacije, nekako neću ljude ni da gušim time. Samo na mom profilu ima 100 pesama objavljenih, koje nisu u zbirkama sve. Jer ja ne volim da delim sadržinu iz svojih knjiga na mrežama, jer volim to da čuvam za ljude koji kupe te knjige, jer želim da se iznenade. I želim kada vide, da znaju da je to moj znak zahvalnosti za svu podršku koju imam, jer zaista su divni čitaoci. I ja kažem opet, dajte, znam da ima divnih ljudi koji prate to što radim i koji nemaju knjigu, ali meni je drago što su tu. Baš sam srećna zbog toga. Ne mogu, a da ne pomenem našeg glumca Marka Živića, koji je, nažalost, nedavno izgubio bitku sa koronavirusom i nije jedini. Mnogi su glumci otišli. Ti si ga izuzetno volela, cenila, on je neko ko ti je davao vetar u leđa, kako si rekla. Da. O čemu ste najviše voljeli da razgovarate i da li možeš da nam kažeš koji ćeš njegov savjet pamtiti? Ja sam inače Marka upoznala slučajno. Bilo je takmičenje besedništvo i te godine sam pobedila. I nakon toga on meni prišao i rekao čuvao sam ti leđa. Ja sam rekao, molim, kao čuvao sam ti leđa jer kao to što si ti prenela, kao moram, osjećam dužnost da ti čuvam leđa. Ja sam ga tako upoznala, imala sam stvarno priliku, nažalost, ja njega, mi nismo se vidjeli posljednje 2 godine. Posljednji put sam ga srela u decembru 2019. godine. Ubrzo nakon toga krenula je i ova korona. Jeste korona, ja sam bila više u Kragujevcu. I jako mi je žao zbog toga. Isto sam ga srela kad sam bila na jednoj televiziji i on je tu prolazio hodnik, o, gde si mala, kao gde ću ja da pobegu. Njegova nevjerovatna energija. Jeste. On je bio divan čovjek, mislim bio, meni je čudno to da kažem. Jedan smo pričali nešto i ja onako sva detinjasta, nesvjesna života, totalno sam i sad sam detinjasta i čini mi se da na trenutke još uvijek nisam svjesna svega što je život. I rekao mi je jedno, ne smo pričali kao šta pričaju ljudi oko nas, ja rekao, mala, kao nikad nemoj da zaboraviš, ja kad osjetim da sam najpametniju prostoriju, ja promenim prostoriju. Kao tako se napreduje u životu. Jako lepo rečeno. Jer kada si
manje pametan od svih u prostoriji, ti ćeš da napreduješ. Da, a kada si najpametniji u prostoriji, tako da to mi je definitivno nešto onako ostalo zauvek u glavi. Tako da, mislim, ja kažem, ja generalno ne volim da pričam o tim stvarima, to su neki, to su baš gubici. U smislu, kada čovek, kada neko ode sa ovog sveta, to je gubitak. Naravno. Sve drugo osim toga je i rešivo, i Marko je veliki borac, on je neko ko je sve to nosio što mu se dešavalo kroz šalu, kroz osmeh, ja njega nikad nisam čula, onako imao je, čuli smo se par puta, on Marko pozove, kao, u Kragovcu sam, ne znam, u Beogradu, kao, ajmo, hteo sam, kao, imam društvo nekog, gde su, kao, drugarice neke, smeje se. Tako da, eto. Neverovatan čovjek, zaista. Zaista neverovatan čovjek. Sanja, šta možemo da očekujemo od tebe u nekoj bliskoj budućnosti? U bliskoj budućnosti? Pa, ja kažem, evo, trenutno knjiga je izašla, nema ni mjesec dana. Trenutno ću malo onako da pustim da to teče, jer volim knjigama da dam prostora. Pa, mogu, ljudi da očekuju da isto. Sad, možda će se dogoditi nešto novo što imam na umu, već neko vrijeme, ali neću da pričam o tome. To bih voljela da uradim. Želim da napravim sa svojim čitaocima, to je taj neki čas online, ne čas, nego kao taj naš trenutak gde ćemo imati priliku da tumačim pesme, da im približim iz te neke druge perspektive iste. Mogu da očekuju mene istu. Mislim, isto u smislu, trudit ću se uvek da napredujem, ali mene kao ono što jesam. Isto kao što sam ja presrećna što su oni ono što jesu kada čitaju te knjige. I zahvalna sam na tome. Ponavljam, meni je to neverovatno, izvini što te prekidam, meni je to naprosto neverovatno kao da ljudi imaju moje knjige, kao šalju mi slike sa polica. San se ostvario. Jeste. Ja kada sam videla u knjižari prvi put svoju knjigu, ja sam počela da plačem i otišla sam i knjiga je bila rasprodata. Sam u obzoru. Šta je ovo? Tako da, zbunim se uvek kada pričam o tome. Jer to je veliki blagoslov, velika sreća i često se pitam čime sam ih služila, ali eto, drago mi je što su tu. Sanja, hvala ti puno što si bila moj gost. Hvala tebi uvek i jako mi je drago što te vidim. Divna si, predivna i hvala ti na pozivu, hvala ti na ovom divnom razgovoru. Hvala i tebi. Poštovani gledaoci, vidjeli ste na Sanjinom primjeru da se snovi ipak ostvaruju, zato nikada, ali nikada ne odustajte. Hvala što ste bili uz Glas javnosti.